Kakva je politika liste koja na izbore 17. decembra izlazi pod imenom Srbija protiv nasilja? Moj gost je prvi na toj listi, Radomir Lazović. Gospodine Lazović, dobro jutro, hvala vam što volite. Dobro jutro, Marija, hvala vam na pozivu. Program. Evo, najprije mi kažete kako vam izgleda kampanja, negde smo na polovini, otprilike 20 i nešto dana je prošlo i ostalo još 20. Da, ovo je jedna od kraćih kampanja koju smo imali, možda to nije toliko ni loše, s obzirom da nekako su se teme kojima govorimo iskristalisale, čini mi se da je ljudima jasno zašto se ko zalaže i uprkos tome što vlast pokušava nekako da se iščuđava na time zašto se zalaže lista Srbija protiv nasilja, mislim da smo uspeli da ljudima objasnimo šta su to neke ključne teme kojima želimo da se zajednički bavimo ili barem ja imam takav utisak prema onome što dolazi do nas od strane građana. Dakle, čini mi se da je svima jasno da je Srbija 17. decembra pred jednim izborom, da li želi da stvari ostanu ovakve kakve su ili želim da prosto dođe do nekih promjena. Kad su mediji u pitanju? Pa kad su mediji u pitanju, bojim se da imam malu kritiku i na vas, ali volili bismo da imamo više prilike da o tome govorimo. Znate, ja bih voleo da sam imao prilike da govorim i onome nakon onih tragičnih ubistava u maju, da smo imali prilike da objasnimo možda detaljnije kakav smo to anketni odbor predlagali, koje su naša rešenja, prosto da se nikad ne nađemo više u jednoj takvoj situaciji. Kad je reč o ovoj predizbornoj kampanji, evo da vam kažem, ovdje su bili pre vas Saša Radulović i Vuk Jeremić, bio je jedan predstavnik Srpske napredne stranke, doduše u svojstvu ministra. Ma dobro, znate šta, se ne vraćamo stalno na to, dakle, meni je drago da sam ja ovdje, mi možemo da razgovaramo, pa sad vi znate da smo mi uputili RTS-u par predloga kako može da bude bolja ta kampanja, kako mogu bolje da nas prate. Kad je RTS u pitanju, medijska udruženja su reagovala kada ste vi pre izvesnog vremena, pre nekoliko meseci, ofarbali tablo RTS-a u pink i rekli ste uz poruku smatrajte ovo upozorenje. Tako je, tako je. Šta to znači? Pa to znači da bi smo, pa nedaleko to. Tako su procenila novinarska udruženja. Pa znate šta, ako je neko tako procenio, evo da ja objasnim da prosto nikakva pretnja nije u pitanju, nego je to prosto upozorenje u smislu toga da bi program jednog prosto javnog servisa trebalo da izgleda drugačije od onoga kako danas izgleda. Nije tajna da mi smatramo da je program RTS-a potpuno nepravedno posvećen isključivo Srpskoj naprednoj stranci i predsjedniku i ministrima i slično. Dakle, ukoliko pogledate taj predlog koji smo mi njima uputili, mi nismo rekli nemojte prikazivati nikada nikoga iz vlasti, nego hajde da napravimo jedan razuman dogovor da svako ima priliku da se obrati građanima. I ja koliko imam priliku da vidim, imate priliku i gostujete vrlo često na javnom servisu u ovoj kampanji. Ne znam gde ste to videli, ali opozicije, gostuju te emisije. Postoje emisije debatne koje su isključivo u kampanji, ali evo da vas pitam. Evo, nedavno smo imali ovdje jednu emisiju u kojoj su bila 3 predstavnika opozicije i 1 predstavnik vlasti. To imamo situaciju da se, ja recimo, meni je bilo zanimljivo, vaša organizatorka me je pitala, pa znate gde se nalazi naš studio, niste zaboravili, a ja baš jesam došao, sam bio ovdje prethodni put, kad? Pre godinu i po dana. Vi ste bili nekoliko puta, da vam kažem, mnogi visoko, ja mislim da je, na primjer, predsjednik zapravo sigurna sam da je šef poslaničke grupe SNS ovdje bio jednom ili nijednom. Marija, da vas pitam, da li je normalno, da li je normalno, na primjer, da vi imate RTS? Ajde, dopustimo sad. A da vam kažem, ovdje su bili Dragan Đilas više puta i Marinika Tepić takođe. Ma nema problema, nego samo mi recite. Znači, ne bi ja dolazim u polemiku sa vama, vi radite svoj posao na najbolji način koji mi mislite da treba. Ja želim samo da ljudima objasnim šta je ono zašto se mi zalaže. Ja vam kažem, bili ste ovdje više puta nego šef poslaničke grupe najjače stranke u Srbiji. Ako mislite da je to dovoljno, nema problema. Pa ne znam da li je dovoljno, ali mi se samo ne bavimo samo politikom. Je li vama okej da, na primjer, u ovim opozicijnim medijima kojih ima u Srbiji više, ni jednu jedinu pozitivnu reč ne može niko da izgovori, na primjer, za ono što radi vlast ili Aleksandar Vučić? Vidite, recimo, ja sam mislio da, pa sam pogledao malo tu analizu, mislim da grešite. Ja baš bih pozvao vaše gledalce da pogledaju, recimo, analizu ovih vesti na N1. Evo što ste vi čuli, da je neko nešto pozitivno rekao. Pozitivno, ja iskreno nemam, znate kako, vi kad se bavite nečim, pa onda prosto ja ne vidim ništa pozitivno u tome što oni rade. Pa sigurno možete da se setite ako je neko nešto pohvalio vlast. Pa evo, recimo, meni je bilo pozitivno da je gospodin Branko Ružić podneo ostavku nakon onih tragičnih ubistava. Nisam vas obidala, nego da je neko rekao nešto pozitivno na tim medijima o
o recimo Vučiću? Siguran sam da jeste. Ja ne pratim zato što sam zatrpan sa svih strana propagandom Srpske napredne stranke i onda znate šta, malo vam je dosta. Pa ne da ne tražimo baš sad, da ne tražim sad i ja šta je pozitivno preneo koji dnevnik. Samo pitam da se sedite, verujem da pratite te medije. Evo danas ima u naslovne strane, evo da je Dragan Đilas na naslovnoj strani Informera. Samo da vam kažem, malo mi je dosta te propagande da svih strana imamo samo Vučić, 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 Vučić. Stvar, najde da se malo bavimo mi problemima Srbije. U vremenu i u Ninu također negativno Aleksandar Vučić, ali dobro, da ostavimo medije. Ovde smo da bi građani čuli kako biste politiku vi vodili ukoliko sutra dođete na vlast. Pa neke ključne tri. Kad je reč o, naravno, da, znam, to ću spitati kasnije, znam na što mislite. Vi ste za uvođenje sankcije Rusije, ali tako? Pa ajde da se vratimo oko toga šta nas je okupilo. Pređi ćemo i na to, samo mi dozvolite da vas pitam ono što građane zanima. Evo, u potpisu ovog mog gostovanja stoji zašto se to zalaže lista Srbija protiv nasilja, pa dajte mi da vam objasnim. Pa kako da ne, daću vam, ali ja vas pitam ovo što ja mislim da gledalce naše, verujte mi, da to znam, zanima. Dakle, pitam vas da li ste za uvođenje sankcija. Mi smo jedna velika koalicija u kojoj imaju organizacije koje jesu za uvođenje sankcija Rusije, imaju oni koje su... Ali morat ćete voditi jednu politiku. Tako je, ali ćemo o tome razgovarati kada se formira vlada. Dakle, ja moram nešto da vam kažem. Nas je okupila kao koaliciju, a mi ne krijemo naše različitosti, se odmah razumemo. Verujte mi da ćemo doći do toga. Samo mi je bitno da gledalci ovo znaju. Vi ste više puta govorili da se zalažete za uvođenje sankcija. Moja organizacija se zalaže za usklađivanje spoljne politike sa Evropskom unijom. Uključujući uvođenje sankcija Rusije. Dakle, spoljne politike sa Evropskom unijom. Moramo da razumemo da je to strateški cilj. A dobro, što vam je točko to da građanima kažete? Nije, pa zar nisam vam sad rekao? Jeste li za uvođenje sankcija Rusije ili ne? Moja organizacija, Zeleno-levi front, koja je deo ove koalicije, jeste za usklađivanje, pa samim tim i za sankcije. Šta je sad poenta toga? Ono što je meni zanimljivo ovde jeste da vi stalno pokušate nađete neke stvari oko kojih se mi razlikamo. Ma ja ne pokušavam ništa. To je vaše pravo i ja ću to odgovoriti. Da, dobro, moje pravo da ja vam postavim pitanja za koje mislim da su važna građana. Izvolite. Ja mislim da je građanima to važno. Izvolite. Verujte da jeste. Izvolite. Kad je reč o Srebrenici, tu smatrate da se tamo dogodio genocid. Znate šta? Naša država, naša skupština je donela jednu rezoluciju kojom je prihvatila karakterizaciju Međunarodnog suda pravde pod dešavanjima u Bosni. Ja sam stvarno mislio da možda je trenutak da ostavimo te stvari u prošlosti i da razgovaramo o ovom trenutku u budućnosti. Dobro, ali se slažete, vi kažete tamo se dogodio genocid. Ne bih ja ulazio u to zaista sada, jer vi znate stavove moje organizacije, ja se bavim ovde sada koalicijom. Ali vi recite to građanima. Evo, kažete da niste često tu. Zali smatrate da se u Srebrenici dogodio genocid, kako je Marinika Tepić rekla, kako je Marinika Tepić građanima Srbije. Vojislavu Šešelju, koji ne propusti. Ma to vi možete da mislite, a ja vam kažem da je to građanima važno. U redu, nema problema. Dakle, građanima je... Jedno se u Srebrenici dogodio... Naša Narodna skupština, kaže, uvažava mišljenje Međunarodnog suda, koji kaže da je to karakterisano tako. Evo, ja pozivam, ako SNS želi... To je rezolucija iz 2010. godine. Ako SNS želi da otvori to pitanje, evo, ja ih pozivam da to urade u skupštini. I Marinika Tepić kaže da je taj genocid, kako ona kaže, počinjen u naše ime. Pa vi ste sa njom na listu. Ja bih htio da vam kažem nešto drugo. Ljude brine da li neko misli da su Srbi genocidan narod. To ne postoji nikakva mogućnost da se tako nešto uspije. A Marinika Tepić kaže da je taj genocid počinjen u naše ime. Ja vas pozivam i znam da bi moja koleginica Marinika Tepić jedva čekala dođe ovdje da vam objasni sve. Tako da molim vas pozovite i ona će vam sve to objasniti. Bila je, ali vi ste sa njom na listi važne, građanima znaju kako ćete politiku voditi. Kad je reč o Kosovo i Metohiji, vi ste rekli prošle godine na pitanje da li postoji za vas opcija priznanja nezavisnosti Kosova, odgovorili ste postoji sve. Ne, da vam objasnim nešto. Dakle, mi smo za Kosovo pozvali Srpsku naprednu stranku da napravi sednicu nakon događaja u Banjskoj. Ali ja vas pitam, ne pitam vas za Srpsku naprednu stranku, ja vas pitam za vas. Mi se nismo bavili priznavanjem Kosova. Vi ste rekli prošle godine, 30. januara 2022. godine u emisiji Utisak nedelje, na eksplicitno pitanje, da li postoji za vas opcija priznanja nezavisnosti Kosova, vaš odgovor glasi postoji sve. Na stolu je u smislu međunarodne zajednice, u smislu politike, sve. E, ono što ja želim da vam kažem jeste... Vi stvarno mislite da građanima nije važno kako ćete vi politiku voditi po pitanju Kosova i Metohije? Zato i pričam. To je po svim istraživanjima najbitnije pitanje za građane. Ne bih se složio da je najbitnije pitanje, ja mislim da je ekonomija i to da ne mogu da kupe u prodavnici ono što su došli, da je pitanje. Pričamo i ekonomiji, sada radi. Mi smo, moja generacija, dakle, ja pripadam jednoj mlađoj generaciji ljudi, mi smo sada stavljeni u jednu situaciju da su u naše ime sprovođene razne stvari u ovoj našoj državi, što je normalno. Prosto vi kao mlađi dođete u nekom
trenutku procesa. I vi sada nas pitate šta mi, Bozar, nije bolje da me pitate šta možemo da uradimo da se reši tako nešto. Kako ćete politiku voditi po tom pitanju? Vodit ćemo politiku da se zajednica srpskih opština formira onako kako je predviđeno i kako bi trebalo da ima autonomiju u udelovanju, u onim pitanjima koji su važni za naše ljude na Kosovu. Dakle, želimo da prosto zaštitimo interese Srba, želimo da zaštitimo kulturnu baštinu, želimo da zaštitimo sve ono što je u ostalom potpisano u briselskom sporazumu. Zašto se to ne dešava? Ja mislim zbog štetne politike između ostalog i Aleksandra Vučića. Naravno da mi sad u ovom trenutku imamo i drugu stranu koja je neprihvatljivo smeta formiranje zajednice srpskih opština. Meni je potpuno nejasno za kome može da smeta tako nešto. Kome može da smeta zaštita prava jednog manjinskog dela etničkih grupe na nekoj teritoriji? Zašto bi to bilo kome smetalo? Pa ne vidim da to treba smeta ni Prištini. Da. Jeste li za to da se prihvati francusko-nemački sporazum? Meni je zanimljivo to pitanje. Ja mislim da bi on mogao, ukoliko bi, pošto ovo što sam sad rekao, on bi možda mogao biti jedan dobar korak za dalje. Nisam siguran da je u ovom trenutku to tako i ja iskreno ne znam šta je zvanični stav naše vlasti po tom pitanju. Voleo bih da o tome razgovaram u Narodnoj skupštini i zato je proevropska opozicija i tražila sednicu skupštine. Dobro. E sad, vi ste rekli ono što ste, čini mi se, krenuli malo pre, ispravite me ako grešim, da ćete kad dođete na vlast rešiti tri krize, ali tako? Jeste, ključne tri krize zbog kojih smo se mi u koaliciji skupili. Dakle, da jesu kriza velikog poskupljenja cena, posebno cena hrane. Dakle, mi imamo inflaciju koja je otprilike negde 12% do 15% već godina. I šta se dešava? Imamo situaciju da su cene hrane mnogo više. Sad je oko 8% nešto. Nažalost, nije nešto više od 8%, nego je dvocifrena. A znate ko je, između ostalog, ima manju inflaciju od Srbije? Ukrajina, u kojoj je rat. I kako biste rešili? Samo mi dozvolite. Dakle, ja bih se prvo fokusirao i mislim da ćemo to i uraditi odmah nakon smene vlasti na cene hrane. Mislim da je ovo što se dešava s našim poljoprivrednicima neprihvatljivo. Kako biste radili to? Mislim da bi trebalo povećati subvencije poljoprivrednicima, da bi ih trebalo duplirati, da bi trebalo umjesto stranim kompanijama koje dođu, otvore fabrike i onda odu, pobegnu u beli svet kad isteknu subvencije, mislim da bi trebalo subvencionisati poljoprivrednike mnogo više, učiti im da mogu da proizvode hranu, samim tim učiniti da cena hrane pada. Da biste našli taj novac, ovaj podatak da je 2012. budžet za poljoprivredu bio 41 milijardu, da je danas 115 milijardi, gde biste našli taj novac? Našao bih taj novac tamo gde ga rasipa ova vlast, to je na neke besmislene projekte kao što je recimo nacionalni stadion, smatram da je to potpuno nedopustivo. Vidite, možda neko voli fudbal, smatra treba da imamo bolje stadion i to je sve u redu. A da li je normalno da se u Srbiji pravi nacionalni stadion da imate polovinu, na poslednjem popisu, polovinu stanovništva bez kanalizacije. Ja bih rekao da tu možemo da razgovaramo o nekim prioritetima. Se ne slažete? Kako biste rešili pitanje inflacije? Pa evo, govorim vam kako bi ga rešili. Zaustavili bismo štampanje novca. Zaustavili bismo ove besmislene troškove. Mislite da je od toga dolazi inflacija? Mislim da između ostalog dolazi do toga. Mislim da bi možda mogli da porazgovaramo i onome o čemu smo pričali u pripremi ove emisije, a to je javni dug. Zašto to nije glavna tema? Marija, vi znate da je Srbija... On je ispod nivoa Maastrichta, znam. Pa nema problema Maastrichta, samo vi meni recite. Pa to je uvek dobro. Uvek je dobro kada govori, kada kako se beži od ove pitanja, time što, ne vi, naravno, mislim na političare, oni beže od pitanja zaduživanja zato što nemaju odgovor na to da je Srbija u prethodnih, za vreme vlasti SNS-a više nego duplirala dug. Ali on se gleda odnosno na BDP i vi to dobro znate. Pa možda ga vi gledate, ako li ne želite da sakrijete pitanje, to da je vlada. Pa ceo svet da gleda. Pa da, pa ceo svet gleda, ali naši građani gledaju svoj novčanik, a ne u to kako vam je Siniša Mali rekao da treba da gledaju procenat zaduživanja. Poenta je u tome da vi kada otvorite novčanik, ako govorimo o ekonomiji, znači, ajde da svedemo to sa ovih visokih priča, svedemo na to šta je konkretno. Jel naši građani, kad uđu u supermarket, jel se plaše sa korpom da dođu do kase zato što ne znaju imaju da platili? Da mi ja sad ne govorim koliko je prosječna plata danas, a koliko je 50 godina, ona je duplo veća. Valjda vi ovde u ime vlasti, vi ste novinarka. Ali moram vas pitati to. Pa evo, ja ću vam reći. Pa ne, uvijek možete me pitati. Kako vi rešavate taj problem, jedan od tri ključna problema, pa ćemo kasnije na ostale, inflacije. Kako? Samo mi dajte, molim vas, jednu... Šta čini danas inflaciju u Srbiji? Zbog čega? Dakle, samo mi dajte jednu sekundu. Dakle, ovako, dajte vi meni recite, da li je to nasilje
Da li je to strah? Da li je to neizvestnost? Kada vi dođete u supermarket, šta se dešava na svakoj kasi u supermarketu? Evo recite mi, koja je glavna tema? Znate šta je glavna tema? Pa koliko su poskupljenja? Koliko je otišlo mlijeko? Koliko je otišlo hleb? I kako to rešavamo? I kako vi rešavate inflaciju? Pa tako što ulažemo u poljoprivredu. Što čini danas inflaciju u Srbiji? Kako zamišljate? Kako zamišljate da rešimo ove pitanja ukoliko ne ulažemo u proizvodnju? A prošlo li izveštaj MMF-a za sljedeću godinu? Ma nemojte, molim vas. Ma nemojte, molim vas. MMF nije validan. Šta nije MMF? Njihovi izveštaji nisu... Pa meni je smešno kada ovo pričamo. Znači, u vama vidim rečenice Siniše Malog koji beži. Znate šta radi Siniše Malog? Ja znam da vi možda niste navikli da vam neko postavlja pitanje, da idete samo na tako reći prijateljske televizije na kojima vam se pitanje ne postavlja. Evo, kada ćemo zakazati sljedeće gostovanje? Ja vas samo pitam jeste li pročitali... Kada ćemo sljedeće gostovanje zakazati da ne bude da ja bežim od vaših pitanja? Valjda znate šta je rekao MMF, kolika će inflacija biti sljedeće godine. Znate šta, ja ne znam kolika će inflacija biti sljedeće godine, ja znam kolika je inflacija danas. Ja sam čitala izveštaj MMF-a, znači sve će biti u redu, Srbija ekonomski tigar. Pa ne kaže, naravno da neće. Ljudi nemaju novca da se prehrane. Ne, naravno. Velika većina ljudi radi za, ono ne velika, nego većina ljudi radi za oko 60.000 i šta može da kupi za te cene. 2 miliona ljudi nam se nalazi. I kako vi to rešavate? Ja vam uporno pitam, a vi meni uporno ne odgovarate. Tako što ćemo voditi odgovor na ekonomsku politiku u kojoj neće biti rasipanja kao onoga što se dešava u EPS-u. Neće biti dodatnog zaduživanja. U bescenje, odlazi svuda, izvlači se iz javnih sredstava i odlazi u privatne džepove i zbog toga država propada između ostalog. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Sljedeća kriza. Sljedeća kriza je ova katastrofalna povezanost Srbije, odnosno našeg državnog vrha sa kriminalom. Imamo ogromnu korupciju, imamo to da se nam se nalaze vodeći ljudi, nam se nalaze na crnim listama evropskih međunarodnih organizacija. Imamo to da nam nakon otkrivanja, evo da iskoristimo tu ilustraciju, ima ih još, nakon otkrivanja najveće plantaže narkotika u Evropi, šta se dešava, pošteni policajci koji su je otkrili se tretiraju kao kriminalci, a oni koji su vlasnici te plantaže su sada medijske zvezde sa kojima se slikaju naprednjaci, rade selfije i promovišu ih u neke žrtve i slično. Dakle, ja mislim da Srbija ima i znanje, ima i hrabrost, ima i ljudi koji žele da se bave ovim pitanjem, a to su policajci kao što su ovi inspektori ili kao što su one tužiteljke koje su se bavile malverzacijama u EPS-u. I znači, mi možemo nešto da uradimo. Kad već pominjete policajce, vam u tom smislu smeta onaj odnos Dragana Đilasa prema policajcu. Sigurno ste čuli taj snimak. A niste čuli. Izvinite, ne znam, možda vi jeste, vi pratite, pa ja stvarno nisam, ali možemo da se pozabavimo onima koji donose odluke u ovom trenutku. Evo, recimo, meni je zanimljivo. Ali ajde da vas pitam, može li korupcija da se reši sa, na primjer, Draganom Đilasom, koji je sam rekao da su njegova preduzeća prihodovala 619 miliona evra za vrijeme dok je on bio na vlasti. Pa je Verica Barać... Nemojte, Marija, da zvučite kao SNS sada, pa ne znam, pa ako ima neki problem... Ako vam je to glavni argument... Ne, pa ako ima neki problem, slobodno neka... Pa neka, ajde, evo, tu je čovjek vratio toliko. Svako pitanje koje vam se ne dopada, vi kažete to je SNS. Pa što ja da radim kada se to rade sve vreme? Pa to nije normalno. Znači, to nije pristojno. Ajde da se vratimo na borbu protiv korupcije. Pa ajde da se vratimo. Ja vas pitam, da li može to sa Draganom Đilasom, koji je sam prijavio 619 miliona evra prihoda za vreme dok je bio na vlasti, a Verica Barać, tadašnja predsjednica Saveta za borbu protiv korupcije, rekla je da je taj novac prihodovao Dragan Đilas poslujući sa budžetom. Dok je njegova firma kao gradonačelnika Beograda poslovala sa budžetom. Evo, naprednjaci su na vlasti 12 godina, koliko već imaju svu moć u ovoj zemlji. Ako je neko kršio zakon, siguran sam da bi jedva čekali da ga uhapse. Pa ja ne znam sad šta, ja se nisam bavio... Da ste gradonačelnik, da poslujući sa budžetom zaradite 609 miliona. Što vam kažem, ja se nisam bavio Draganom Đilasom, izvolite, pozovite čoveka, nek vam objasni šta god. Jedva čekam, znam sigurno da jedva čeka da dođe. Vi ga niste pitali, to vas nije zanimljivo. Nažalost nisam, ali bilo bolje da pričamo o tome kako doneti nacionalni plan za borbu protiv korupcije, kako učiniti da možda hoćemo da ispitamo imovinu ovih funkcionera. Evo, ja se slažem. Ajde da ispitamo imovinu funkcionera, ajde da vidimo kako Siniša Mali koju imovinu raspolaže ili kako ovi ljudi koji imaju
jednu platu, ko piju vina koja koštaju kao cela ta plata, kako se oblače, koja kola voze. Ja mislim da je to sve važno. Ja se plašim da bismo došli do toga. Ja mislim da je to strašno, znaš, građane. Ja mislim da je to jedna katastrofa. Verujte mi da ne uživam u ovome što govorim ni malo. Možda su to moji politički protivnici, ali meni je žao što mi imamo ljude koji su se toliko obogatili na muci naroda. Samo još jedna stvar. Zašto je to još važno? Isto. Srbija je u Evropi jedna od zemlja sa najvećim ekonomskim nejednakostima. Znate šta to znači? To znači da jedna mala skupina ljudi, koja je povezana sa Srpskom naprednom strankom, ima ogroman novac. A naši građani, oni se snalaze za preživljavanje. 2 miliona ljudi je na ivici siromaštva. Samo da objasnimo šta znači to. Znate kad vam se pokvari, na primjer, veš mašina i treba da platite majstora. I vi nemate da platite majstora, morate da se pozajmite. E to znači. To znači da vi ne možete neki trošak da podnesete koji je vanredan. To znači da na 2 miliona ljudi sutra može da uđe u dužničko ropstvo i može da padne na onu granicu ispod te granice gde se već nalazi 500.000 ljudi koji svaki dan ne znaju kako da prežive. I sada kad znamo to, vi mi onda recite MMF, pa mi recite Equity, pa mi recite TT. Evo, pitam vas 500.000 ljudi. To mi je gore nego vi. Marija, meni je okej da mi vi to kažete. Ali mi nije u redu da mi to kaže ministar financija. A 500.000 ljudi koji su zaposleni u prethodnih 10 godina, a otpušteni su bili do 2012. od 2000. do 2012. Čekajte, Marija, nemojte to da radimo. Kada su dobili posao? Dakle, ovako su ljudi... A vidite, znači ja sam ovdje došao da objasnim šta je politika. Ako je ljudima u redu, da žive ovako kako žive sada, oni će znati šta da rade, ali ja verujem u ljude. Ja verujem da su ljudi 17. decembra sposobni da donesu pravu odluku. Evo, ja mislim da mi ovo smatramo. Mi bismo voljeli da rešimo ove krize, voljeli bismo da raskine država sa kriminalom, da se zaustavi nasilje koje nam pre svega dolazi sa nacionalnih frekvencija. Pritom tu ne mislim na ovu nacionalnu frekvenciju. Znate da mislim na Pink i Happy, da vi imate to da ljudi... Evo, pa okrenite te kanale, pa vidite. Ljudi vode... Druge kanale, znate da se jako ružu stvari. Molim vas da to relativizujemo, zato što voditelji na ovim televizijama vode program s pištoljem. Jeste svesni da se na Happy-u... A evo još jednu stvar da vam kažem. Zašto je to tako važno da ne relativizujemo? Ja sam se ovde isto raspravljala sa Draganom Đilasom oko realitija koji on... Ali evo samo jednu stvar da kažemo. I samo da ne bude nejasno ljudima šta je isto tu problem. Dakle, nije to sad kao nešto što je kao skriveno, pa je to nešto kako u kontekstu, nego gledajte, imate osuđenog kriminalca koji objašnjava kako najbolje ubiti čoveka na javnom dobru, na nacionalnoj frekvenciji. Ajde da se, jel možemo vi i ja barem, a to sam, nemojte misliti da sad vas stavljam u neke nezgodnu poziciju, ja sam to pitao sve ljude iz Srpske napredne stranke. Ajde da se složimo da to nije normalno i ajde da to promenimo barem. A se složimo da nije normalno da se u ovoj kampanji, na primjer, pominje ko je otac Aleksandra Vučića. Ko to pominje? Pa evo, Dnevni list danas. Ne znam za to ništa. Znači, mislim da... Je li okej da, na primjer, meni ćete uvek naći nekog ko će da osudi nasilje, Marija. Nemojte, ne morate to raditi. Da predsjednika Vučića sin i brat treba da završe kao Gadafi. Uvek ćemo osuditi svako nasilje. Apsolutno ne, uvek ću osuditi svako nasilje. Ja nemam nikakav problem da to kažem. Kad smo kod nasilja, vaša lista zove se Srbija protiv nasilja. Građani su pod tom parolom protestovali posle ovih događaja u Ribnikaru, u Duboni i Orašju. Jeste li vi pozvali nekoga od tih ljudi iz, recimo, Dubone i Orašja, otišli kod njih, razgovarali sa njima i izjavili im saučešće? Jesu kolege, ja lično nisam. Mislio sam smatrao sam da je u trenucima kada se dešavalo tako nešto jedan osetljiv trenutak i da bi trebalo prosto pokazati jednu posebnu osetljivost i kao što ste mogli da vidite, ovi protesti su krenuli iz nekog krika ljudi koji su osjećali veliku patnju, koji su osjećali bol tih ljudi i sami osjećali neizvesnost. Nedavno na Euronewsu, da su mu advokati porodice rekli da niko od lidera opozicije nije pozvao roditelji Ribnikara da im izjavi saučešća, a ipak ste nekako na tome, da kažem, na tome ste izgradili ovu političku platformu. Ja znam da moje kolege su pokazale posebnu osjetljivost kada je ovako nešto u pitanju. Ja mislim da je ono što se dešavalo... Ali niste pozvali. Nije možda trenutak da se to radi u trenutku kada ljudi osjećaju takvu bol. A nekoliko meseci posle toga? Ne, molim vas. Posetili smo odmah mesto, iskazali smo najdublju saučešće. U ostalom, kad se setite, evo ovde na ovom platovu, ljudi su stajali u muku, osluškujući ona, nemojte dobro, molim vas, pustite me da završim. Tamo smo se našli, bilo je užasno. Ja sam 8 sati govorio o potrebi da se ispitaju sve
potrebe, da se ispitaju sve okolnosti tog slučaja. Imao sam najduži govor, ja verujem ikada, zajedno, kad se sabere u Narodnoj skupštini govoreći o tome. Ja, molim vas, pustite me da završim. Pustite me da završim, ovo je jako emotivna i teška stvar. Znači, samo da vam kažem nešto. Mi smo uradili sve da dođe do toga. Ne da mi imamo, gledajte, ovo je bila i neka prilika da i kakav takav SNS, vi znate šta ja mislim o njima, znaju naše građane. Samo molim vas, pustite me, završimo ovo važno. Dakle, poenta je sledeća. Mi smo mislili da čak i takav SNS može da uradi nešto pozitivno kad se ovako nešto desi. Smatrali smo da su dužni to svim ljudima, svim građanima, neke pozitivne korake. Mi smo predložili te pozitivne korake u ovim zahtevima protesta. Mi smo im rekli u redu, ljudi, učinite barem to da nam decu ne zatrpavate nasiljem sa nacionalnih frekvencija. Eto, jedan, smenite REM, promenite... Ako izgubite, hoćete li čestitati, pružiti ruku? Ma naravno, naravno. Ili ćete... Naravno da ćemo čestitati ako izgubite. Pričate, ne znam, krađi, o ne znam čemu. Znate šta, ako se o krađe dođe, mi smo već uspeli da zaustavimo pokušaj krađe na tri mesta. Vi imate... Dakle, ukoliko do krađe dođe, budite sigurni da ćemo braniti izbornu volju građana. Ako ne bude krađe i izgubimo, naravno da ćemo čestitati. Pa mislim, mi se borimo za zemlju u kojoj želimo... A kako može biti krađe ako imate više kontrolora nego glas? A šta ćemo sa ucenjivanjem ljudima? A šta ćemo sa Jel vi mislite da to krađa? Istraživanja već pokazuju tako nešto. A to znači da onako govorite da su izbori krađa? Mi samo pratimo šta se dešava i to govorimo. Recite vi meni šta ćemo sa potpisima koje su lažirani za različite liste. Ali, Marija, samo da se vratimo ovo. Prekinuli ste me, mislim da nije u redu što ste me prekinuli za ovo. Ne, nisam, zaista ste rekli taj deo oko... Nemojte, molim vas, daćete mi minut. Dakle, poenta je bila sledeća. Eto, za taj jedan minut možete da, zbog teme koju smo pokrenuli. Poenta je sledeća. Kada vlast je odbila da ispuni zahteve protesta, mi smo rekli u redu, vlast odbija da ispuni zahteve protesta. Mi ne možemo da utičemo na njih. Onolike ljudi nisu uspeli da utiču na njih da urade nešto pozitivno. Mi smo rekli, dobro, opozicija će onda učiniti. Mi ćemo ispuniti sve zahteve protesta i to je naše prvo obećanje i naš prvi korak. Pozivam građane da nam daju svoje poverenje kako bismo to i uradili. Hvala vam što ste bili ovde. Radomir Lazović, prvi na listi Srbija protiv nasilja, bio je naš gost.